Došli smo. Izvini, pa kako ti to misliš završili? Zar se nismo dogovorili da me na... bacit ću ti mrežu, tanki što me stežu, snimiš malo prije pozadnje. Pa nema potrebe, Zeri. Pa snimio smo te tako na bacila sam mama, suđimo i čamac i na... Neću da se kajem da se s tobom bajam. Sećaš se. Da dovoljno pobideš. Dečko! Da? Ispod od ovog spota ne? Da, da, naravno, mislim, ispošće sigurno. Jaka pesma, a? Jaka, jaka. Ima nešto. Baš ima nešto. Šta ima? Pa ne, ima mnogo toga. No, bit će hit, sigurno. Šta sam ti rekao? Pa da. Oma, čujem se. Ćao. Ćao, ćao. Maco, nije me snimio kako sam te. Pa mogu si da mi nađeš nekog poznatijeg reditelja za prvi spot. S ovakvima se nikad neću probati. Ajde, smiri se. Ako ne bude dobro, snimit ćemo drugi. A ovog majmu, mu neću mi da platim. Da. Dobro, da. Da, znam, naravno. Dobro, okej. Okay. Samo večeras? A ne, pa čudo mi. A u koliko sati vi slivaš? Aha, baš. Ćao, honey.
Da, da, u sedem je otvaranje kafića, ali ne verujem da će tamo da ti dođe jedan celebrity. Ali zato pa se zajedno idemo na Fashion Week. Uzela sam i za tebe beauty card. Ajde, ajde, mače, hoću sutra da mi imaš top look. Bye, bye. Oh, sorry. U redu. A, i ja neću učinu. A o čemu ćemo da pričamo s obzirom da ne znate? Mislim sve jedno, ja mogu čemu god hoćete. Sada ćemo ove nedelje personaliti i kako ga steći. Možda je ta tema već ovdje uzdali. Sad gledat ćemo i iz novog ugla. I ipak je tako da nas uvijek interesuje, zar ne? Da, mada mi tek sad nije jasno kako ste se uopšte setili mene. Osim toga, vaše misle su sa gostima koji su poznati. Pa, priča se da ste izuzetno nadareni i maštoviti. Pa sam ja morala to da proverim. Da nisam radoznala, ne bih ni bila tako uspešna. A ko vam je to rekao? Molim. Ne, oprostite, ko vam je za mene to rekao? Mislim, hvalim, hvalim vama. Nego, ko tu priča? U vašim krugovima se pričam. Mogu još jedan zakić? Da, da. Dobro, drago mi je zbog toga. Jel, možemo mi da počnemo? Što se mene tiče, možemo. Dobrodošli u emisiju Lagana šetnja sa predstavničkim lagom glavnom ulicom. Večeras šetamo sa mladim filmskim rediteljem za koga kažu da je talentovan, da ima izgrađen personaliti, da je samo svoj, da je uspešan, nagrađivan i pre svega zgodan. Ko je zapravo Svetislav Batakrstić? Jo, izvinite, molim vas, ja sam Svetislav Batakrstić. Sorry. U redu. Da, da, znam, naravno. Nego sam se zbunila. No dobro, Deša. Evo, idemo, idemo. Svetislav. Pa da, Svetislav. Dobrodošli u emisiju Lagana šetnja sa predstavničkim lagom glavnom ulicom. Večeras šetamo sa mladim filmskim rediteljem koji je talentovan, perspektivan, višestruko je nagrađivan za film Metafora. Za ovu glavu sam ga razvojila. Metamorfoza. Molim? Ja se izvinjam stvarno, ali Metamorfoza se zove film. Oh, fuck. Izvinite. Ne, nemam potrebu da se izvinjavate, moje greška. Metamorfoza? Da, prvobitno se zove metamorfoza duhova, jer se se... Okej. Pa dobro, ja ste malo strašno tu i tamo, ma da nije. Moram ga da gledam. Dakle, idemo. Dobrodošli u emisiju Lagana šetnja sa predstavničkim glavom glavnom ulicom. Večeras šetamo sa mladim filmskim rediteljem za koga kažu da je talentovan, da im je izgrađen personaliti, da je samo svoj, uspešan, višestruko je nagrađivan za horor film Metamorfoza. Za ovu glavu sam u Beogradskoj publi šuška da je sve zgodniji i sve poznatiji. Ko je zapravo Svetislav Batakrstić? Jo, prekinite, molim se. Molim? Ne znam kako da odgovorim ko sam ja. Što? Pa ne znam, nekako mi suviše uopšte. Ne, nemojte pogrešno da me razumete, nego ne znam kako da odgovorim ko sam ja. U tome ipak ljudi čita život razmišljaju ko su. Ako može malo konkretnije, samo to prvo pitanje, ko se nije bitno, molim vas. Okej, znam. Pred kamerom mnogi ne mogu da razmišljaju. Pa nije dobro. Okej, promenit ćemo pitanje. E da, i oprostite, nije to baš pravi horror film. Mislim, nije uopšte. Više tako, drama. Drama o devojčici koji umru roditelji, ona traži smisla svega toga. Zove se tako jer je devojčica volela o vidjeve metamorfoze. Posebno priča o Ikaru i Filemoni bogini. Aha, odlično, super. Ja možete da čustim. Dobro večer i dobrodošli u emisiju Lagana šetnja sa predstavničkim lavom glavnom ulicom. Večeras šetamo sa mladim filmskim rediteljem, višestruko nagrađivanom za jedan izuzetno pametan melodramski film sa elementima horora koji se zove Metamorfoza i koji toplo preporučuju svima koji ga još nisu gledali. Za ovu glavu sam u Beogradsku džungu i šuška da ima jako personaliti, da je samo svoj, uspešan i pre svega zgodan. Svetislav Batakrstić danas. Dobroveče. Dakle, ja sam Svetislav. Danas sam baš snimao neki spot, a inače
inače sve po starom, ništa novo. O da, kažu da je skroman, osobina koju malo nas još uvijek posjeduje. Tako, da li je to dobro ili loše? Šta, skromnost? Da. Pa ne znam, ako ja pomislim da sam skroman, onda to više nisam, za ne? Ima ono narodno da je skromnost najveća vrlina. Opet Sartre je rekao da je skromnost vrlina lakonja, izaberite zamlje. Bato, pojedine vaše kolege, na primjer Zoran Kančić, kroz režim se angažovano bave situacijom u društvu i aktivni su nosioci demokratskih promjena. Da li vi imate takve aspiracije i da li umjetnost ne treba da bude angažovana? Čuveni ruski filozof i kritičar Bilinski je rekao da umjetnost može biti organ određenih ideja i smerova, ali samo onda kad je pre svega umjetnost. Da, a drugi deo pitanja? Da li vi poput zaista darovitog Kančića imate takve aspiracije i ideje? Pa takve sigurno nemam, ne znam zašto bih. Osnovno, mislim da nije bitno kakve ideje ja imam, kad vrlo redko dospam u poziciju bih realno sam ne. Da, vrlo interesantno, baš čovjek koga smo malo pre pomenuli, vredni mladi reditelj Kančić. Snima već drugi film za godinu dana, od vas ništa novo. Eto već godinama. Da li u pitanju produženi odmor, nedostatak inspiracije i da ste meni? Pa ne, pa nisam meni. Imam ja inspiraciju, mislim i scenarij imam. A nije to, hoću da kažem. Jako je teško u našim uslovima uopšte dobiti sredstva za film. A drugo, teško je ovdje stvarati bilo šta što se priori smatra neko. Tema nedelje je personaliti i ja moram da iščačkam kako ste vi izgradili takav. U isto vrijeme i seksi i introvertovni personaliti. Svjesno ili nesvjesno? Jo, izvinite, molim vas, smiješno mi jer ja zaista sebe ne vidim tako. To bi dakle značilo nesvjesno, kad već insistira. Znala sam. Zato ja i čačkam po podsvesti. Babo, da li vas seks inspiriše? Da li me inspiriše se? Jako čudno pitanje. Nisam navikao na tu vrstu zadirki. Evo odgovora, potpuno sam zaboravio da li me inspiriše. Nemojte, bato, kao da namjerno pokušavate da ostavite sliku luzera. Teško će nekomu to poverovati. Ne, pa nisam o tom razmišljao. Može žena da inspiriše stvaralaštvo, ljubav, ali sam u sebi seks. Ne znam, možda. Vrlo interesantno da Kant vezano za tu temu. Oprostite, moram da prekinem, opet samo žena vam. Mogu čašu vode, please. Pa da, vrućina meni klima ne radi, izvinjam se. Ali stan je u kaosu. Zato sam ja hteo da... Ali vi uvijek ovako u prvom stanu pravite uvijek pa posle šetite glavnom ulicom. Mislim, dobra je to koncepcija, nego nisam baš sve niste vidio. Neka, sa vama ću da preskočim šetnju. Mislim, imam više gosti u ovoj emisiji, pa neće moći sve da stane. Aha, pa dobro. To ćete kafu možda? Samo filter ako imate. Samo. Ne slobi filter. Ništa, onda možemo da nastavimo? Možda. Nego, nešto razmišljam. Ako ti si ograničena vremenski, pa sigurno da jeste, ne bih da zauzima mesto neko važnije. Sve je under control. Idemo. Bato, Nietzsche je rekao da svako posjeduje onoliko taštine koliko mu nedostaje razuma. Sjajno! Da li to znači da kad nekoga personalite više nema taštine i da li ženske naklonosti i uspe se veliki zavodnika da trališu taštinu jer oni ne moraju nikome da se dokazuju? Ma kakvi? Ma nema to veze što je Nietzsche rekao sa ženom. Nietzsche na nekim mestima zaista je briljant. Mislim da ovdje hteo samo da kaže da treba da se borimo protiv taštine. A pazite sad ovo vezano za tu temu, također je briljant Nietzsche misli. Sve što je veliko, drži se daleko od tržišta i slave. Ćao, Medena. Ej, kruzik je fantastičan. Od sad idemo redovno skroz je cool. Pa, mače, dala sam ti broj vlasnice Lusa. Zove je slobodno. Pa sad, najviše što može da ti traži da pokažeš siku, ali najviše. Ma, poslušaj, ona će tada plasira da bude top. Naravno, naravno, Hani, nisam zaboravila, ali danas nikog iz Silvije nisam mogla da te uhvatim. Ajde, ajde pokušat ću sutra. Ma nema šta, hvala. Nabacit ćeš mi onog svog kolegu Šuputa. Ajde, ajde, zovem me sutra. Ćao, Malena, ćao. Bilo Pršić, glumica. Znate je. Ne, lično. Nastavno.
kao što sam rekao, mislim kao što je on rekao, od tržište slave odreka da prebivamo izumitelji novih vrednosti. Naše gledateljke će sigurno zanimati da li na tako hrabar životni stav utiče i neka emotivna veza, odnosno ima li bata devojku? Ne. Kako odlučno ne? Neka ljubavna veza sa traumama iz prošlosti. Una, ja se izvinjam, ali stvarno ne znam kako to ima veze sa misijom. Ma dajte, baka, nemojte da me zavlačite. Kako mislite da ljudima bude interesantno ako tako dosadno i nerazumljivo pričate i samo citirate filozofe? Iskreno, vaša bivša devojka Violeta me je ubedila da uradim intervju sa vama i ja sam se zato žrtvovala, jer mi je najbolje prijateljica. I zato što me zamolila. Violeta? Da. Znam da vas to čuti. A ona jeste govorila da ste imali užasan seks i sve one gadosti. Ali meni rekla da ste mnogo slatki, pametni i da je žao što to pričam. Kao i da vam treba dobra reklama. Pa hvala joj. Radujem se. A čekajte, ko vam to pričala? Samo vama ili svim VIP dragicama? Pa ne znam. Ja sam to prvo pročitala u Bruciju, ne znam kako vi to mislite. Mora da sam propustio da je broj. Rekla mi je da sve to malo dobuvalo, da je novi dečko ne bi bio ljubav. Aha, pa dobro, slatka je. Nadimo se da novi dečko čita bruku. Onda je među ona 2 miliona koji misli da sam impotenta. Ma, nije rekla da ste impotentni, samo da ste loš ljubavnik i da vam se fluidi i mirisi nisu slagali. A samo to, pa sad mi je lakše. Ja mislim da pričala nešto intimno. Ali lagala je, meni se super. Pa odlično! Pa već da si ima troje koje znamo da sam u krevetu malo bolje od mrtvog tvora. Pa to, malo ste nezapadni. Ruci vas je spomenuli zbog toga što mislim da treba da se razlazi. Pa da, evo čuo se. To su one obožavci moje blokavosti. Stalno stoji u redu pred vratima za autobu. Ne znam šta ću se. Do duše neke ljude pare za film. Hvala ti, Kupiš, hvala. Jeli, je se to meni učinilo ili je tebi stanu ušlo na ono što vodi lavove? Jeste ono, da. Pa ja kažem Ružica četvrtog da je ona, a ona kaže nije, premušava je ovo za nju. A što? Baš je slatka, fina devojka. Mada nije ni ona devojka više, zrela je ona. E, a ja sam baš pre neko veće gledala o njenoj emisiju s onim kanicim. Izvinite, Tetuška, čeka me gorom. Pa neka čeka, i treba da te čeka. Sve to nisam znala da si tako opusan. Ajde ti, pozdravi, reci da je svi gledam u zgradu. Hoću, hoću. Doviđenja. Doviđenja, doviđenja. A možemo li ipak da nastavimo? Evo, još 2 pitanja i gotovo. Običala si mi. Pa naravno, pa mi ćemo valjda bi uletio da izdjeli. Bakom. Da li mislite da je za Art Success bitno otići na svaki važni event u gradu i da će za urbani lifestyle to ne otvoriti? Mislite necessary? Da. Well, I think it's unnecessary. The question is, what's our opinion about success? What's success at all? Popularity or ability to create art? Oh, sorry, it's early, right? Oh gosh, premaci se dobro pravi. Dakle, šta je to umetnički uspjeh? Popularnost ili sposobnost stvari? Da, ali ipak zar ne sanjaju svi umetnici o tome da ih slave? Eto, danas imamo mlade ljude koji neumorno stvaraju, pa i popularni su. Poput glumca Šuputa, Trkovića, reditelja Buzine, Kandžića... Kandžić? Kandžić? Ma ne mogu da verim, to ti ljudi skrupa smrze da ide! Ne, sve okej. Tehniku u savjezu sa neukusom. Najgore je prijateljica života. Rekao je Gip. Majku na pasu! Otapit, ja ne mogu film da dobijem da radim! 100 puta su mi obećali, pa sam izvisio zbog njihovih veza! Stoka, prostačka, ubiji mi pre samog uspiju! Mogao. Mozgo, tapić,
ja radim spotove sa silikonskim pelkama, da bi jedan računi mogla pada. Samo to. Izvini, Umčić je mi zapoprašao na glavu, hoće avu. Bio sam mali, kada sve to slavnosti, ali sjećam se te rečnice. Smrti se najmanje boje, oni će život najvrijednije. U sve vam po spisku, u rupi živi kobaco neki, a najveći sam na akademiji talent bio, najveći! Samo džabe ti je to kad neću da ti stiže sa političarima. No, ta rečenica, koliko mi je muke zanove, koliko mi je plaša, koliko mi je intrigirao, a ti jaki bi razlijen je rekao, su mi nisu oni krivi, ne mi, nego to tvoje guske ko ti, koje veruju svakoj reklami, pa posle narodu najveće gluposti servate kao neku vrednost. U, brate, to je baš i. Ja uzema dušu na ogladarsku i vama i lenjom narodu koji guta sve što mu neki netički crn senjer i upakoje umjesto buru da podigne bre! No je, koji su pacijenti i pošto? Možda bi te lepo da razgovaš sa mnom, Đurko, ne vaspitan! Nemoj sad zube da ti izbijem, nećeš posle noći ni na tebi lajka da zavadiš! Šta ću da radim u tebi, Mileta? Nisam znao, ali baci mama.
Miso dorekao. Alo bre, nema vremena da se zapravljaju, šta je treba? Dijalektika. Ma nikako nije vremena da vodim dijalektiku bre. Kolega, da te... Ma daj mi bre pare. Ma nema. Ma nema stvarno. Ma niko ne može ovo pa sreće da ne prizna. Nego... Nisam ti pitao. Ko si ti? Vremite. Jeste ti si kao neki film s njim, ja? Ma nije. Vlada se neki spot u emisiji. Pa ja mislim, mama u cijeli da vas je neka paca, neki kantić. Ono mu da... Mora da je... Pedofil. Nisam. Ubio sam. Koga si ubio? Komšinicu sam ubio. Zaboravio sam plin, pa se zapalio stan i... Uvod vodio pao baku. Monstru me! Pakica! Ti dobi! Ti, šta gledaš? Šta se deneš, bre? Treba da odim još tijelju, zasmrdao si. I čučila si kad se vratim, divio se i sad. Se razume? Ajde, pomar! Pa ti se ubica! Slušaj, ovdje je meni da nas slušaš. Ide! Pare nama daješ, a mi ti dajemo čepac. Sine, imaš sreć, nećemo da te napastujemo. Nećeš, neću. A oćeo mi preko puta. Brr, naše, dobro kretit, na tu širinu. I ovdje stigne. A mada, možda možeš to da izbjegneš. A on može da ti objasni kako. Ma neću mene, vjerujem. I mene. Grozno si vas zaradite. Ne nerviraš nas. Malo, zadnji kakak.
I meni zadnja. Malo nova. Menjamo pika. I zašto? Jao, i ne ide žandar na žandara, koliko puta da ti kažem. Žandar je pik. Pa nema veze! O, kad treba nekog doveriš. Više malo tamo. Izvini, šefe. Nema se nije. Ma jutro s ovi novi čuvar na tegog pendete na vatru. Mate mu rekao, brate, ja sam ovde godinu dana. I imaš jedne gotove. Hoće ti znači pre zbog dobrog vladaća. Pa ne mogu da vatiš 60 godina, molim te. Pomozi mi da te ne ubijem. Da, ko? Čuvar, ko? Najljim. A, jest. A, jeli, je Dava kreten još priključen aparat? Koliko ja znam, jeste. A koga šeš? Pene. Koga mi je tera da se kreće zvati? Pa to, izvini, dao sam te cigare. Su. To je namještenost kasina.
Djevojčica osjeća da nema smrti. Ma nema pojma, to je glup film, je li to to? Nije tačno. To je nešto najbolje i najbolje što sam ja ikad vidio. O, tiže se filmova nagrada oko moje. Ne, ovo je osjeća. Čak troska se. Moram vidjeti, imam obavac. Napiju šta radim. Izvini. Ništa.
čitam, šetam. Pa od čega živiš? Napišem po neke članom za novine. I roditelji mi pomožu kod gusti. Je li imaš nekog momka da ti pomogu kad nisi? Ne. Pa što nemaš? Pa ti? Molim? Kako ubiješ vreme? Nije mi dosta. Ajde. I ponesi taj ubit. Joj, idiote!
Ne pričaj mi da narkomanče ne odrata! Alo, kome ti to? Dobro, dosta! Šta je, bro? Ja čujete mi? Stavno je od tata sve malito. Ovo je nemađe pata cijel mesec. I danas ideš u krevet bez veće. Zar opet? Čerbe, čuo sam da dava kretem preti, hoće da se sveti. Čerbe, tople oči, lepe oči, kad mi ti nije kraj, imam plan, imam sve, priča, kad će dina, malo mučno, ali teš. Evo ruke, samo reci, da li hoćeš, da li smeniš. I kao kada ih fučeš će, i sure oče i bez, po stolu nosu se jed i puniže. Pa to je divno, i nije puno. Kad si mogla ovoliko da preguraš, pa možeš još dva meseca. Šta ti je? Ništa šta ti. Ma na početku sam odlepio i u afektu nakazio jednog mosta ovdje. Jedva je ostao živ. Čuo da se nedavno oporavio kao priča da će da me ubije. Pa to je strašno. I se ne rekao ti policiji što ona me raša? Ma znaju mi oni to. Nego ni oni me nešto ne vole. Osim toga, kad mi majka umrla i njih sam iznapadla. Kao u belom sjanju. Znaš sigurno bre, crno-beli film sa Kenijem. Koja je dala si 100%. Kad u menci čuje za majčinu smrt, pa poludi i napade 300 žara. Aha, znam. E, tako sam i ja ove, što su ono tretirali. Pa onda sam se izvukao na neuračunljivost, zbog bola. Nisam znala da si tako. E pa sad znaš. Režiram, igram glavnog detektiva. Na početku su mi fizički izostavili. Čovek. Ma god. Izvini. Ma nema veze, čuš. Vreme! Ništa. Samo da održiš obećanje. Koje? Pa da idemo u bioskop. Goć. Al u kinoteku. Da gledamo Jamesa Cagneya, tipa je bio bolji od mene. Baš, super. Al ne znam ko je James Cagney. Jebote, kako pre to ne znaš? Ma ne znam. Izvini. Ništa. Čuta što svaki pas živi gruze, no dobro, birokratija rade vize, štetu je. Evo već jedan mesec, samo jedan toalet, a njih je 90. Nekuću u crnoj kesi, onoj kao za sveće, struje i dalje nema, samo kupno tanče. Dobro. Konačno! Pa samo nas. Šef igra s nama! Mrzim kako to gubim, bre. Ali pričamo, mislimo, ubijamo vreme. Nisam nekako. Šta igramo? Šta ti kažem, šefe? Znate prema? Ja znam, ali on teško. Ma znam prema, ne volim. Nema ves, mi volim. Ajmo prema. Ma neko se boravim sa sva prema. Da se smiješ, ajde na ovo, a može i ne. Ajde. Nego, šepe, još koliko dana? 10. Sup. I šta, šta će spasiti, ono, režija, glavnice, zezanje, a? Si normalno. Nisam uskvatio. Šta da si uskvatio? Šta će šef kad izađe? Kako si to? Robre, nemoj da mi govori da sam glup. Ne seri bre, balvane ja. Robre, paci šta pričaš. Paci kar. A što da pacim? Dobro bre, šta je to? Ti učuti, a ti paci kar. A dobro šef, izvini, nisam uskvatio. Šefe, šta ćeš kad izađe? Mnogo pitaš. Posle očekujem. Što jeste zainteresovani? Zavisi zašto. To da rastavate robom. Na žutu? Između ostalo. Što da ne? Super. Ajde mi se. Druga! Dobro. Ne, ja ne bih nijem veze s tim. Ma mrzim nakoga, mi sve ovdje što se drugiraju, ma sve bih je to pobjega. Dobro, ti ne moraš. Ne moram. Jel ne moram? Jel ne moram? Ne moram. Samo pazi šepe, ovaj će smo drugo da ću šmrka. Hajde, neće, pa ćavim se napravno zbog toga. Prvo, skinao sam se najgrubio sam. Drugo, rokno sam ga jer da se dukao. Treće,
Ne seri više i tebe da ne napadim. Ma, ne smiješ ovdje. E, izvini, šefe. A, izvini, šefe. Nego, šefe, si čuo da su dan pre tebe premestili drugi blok? Čuo sam. Sad možeš preti kao kolje. Još jedan prođe dan. Pišemo o kulturnim dešavanjima sa Trgovice. Kritike? Ma ne, izveštaje. Pa dobro, super, i šta se dešava? A ništa, sve po staru. Foliranje na premijerama, Kandžić napravio novi film, katastrofalan. A svi ga hvala. A dobro, nije on baš skroz bez stana. Ma da. Ozbiljno, imaju na pasu neke dobre večbe. Jesi obišni stan? Jes. Ma sve je renovirano kako se traži. I rekla sam joj majstorima da izlazi ih za 3 dana, ubrzdovali su se. Ali odmrli su. Puno se i novca da. I to krvo zarađe novac. Ma pusti to sad. A kako da pusti? Tako, čuvaj se. Hoću da me naučiš mnogim stvarima kad izađeš. I da mi kažeš koje knjige da čitam. Nije loše, od raskoljnikova sam postao profesor Higgins. Ko? Pigmalion. Puno zaista nije važno. Vreme! Thank you.
Volim. Ko si ti? Ko si ti? Ja sam tebe pitao. Ja sam tebe pitao. Jel ja ludim? Jel ja ludim? Ako si ti ja, idi. Idi molim te. Sama se sobom ću poluditi. Onda ne postoji. Treba mi drugi, a ne ja. Razumeš, druga osoba, čovek ili Bog. Idi, molim te. Molim. Izvini. Ja sam ja. A ti, ti. A ona sam se igrala, mama. Izvini. Se ti duh iz batinog filma ili živa osoba? Bože, ti si stvarno čudna. Kakvog filma? Došla sam batinog.